Terza je istakao koliko mu je drago što je Munjez sada prisutan u životu i što neće biti, kako je rekao, Enen otac. U tom trenutku Munjez nije mogao da sakrije emocije, pa je zaplakao i otkrio svoje osjećanja. Borislav Terzić Tersa i Danijel Dujković Munjez posetili su Rajski vrh, gde su otvoreno razgovarali o Stefani Grujić. Munjez je priznao da mu je srce ispunjeno od kako se ona uselila u Belu kuću. Da li to znači da su se kod tebe probudile emocije prema Stefani, pitalo je drvo. Možda, ja nju kada vidim seti se uspomena, rekao je Munjez. Mnogo mi je drago kada vidim Munju. Drago mi je što neće biti Enen otac, rekao je Terza. Zašto sada plačeš, Munjo? Pitalo je drvo. Plačem od sreće, sećam se momenata kada sam sa roditeljom bio u šiša baru, sve onako kako sam želeo. Stefan mi je donela čibance i jedva čekam da ga upoznam, da gledamo utakmice zajedno. Mnogo mi je drago što je ona ovde, ponosan sam, srećan sam, rekao je Munjez. Želeli smo kod Sandra da stavimo ispod jastuka, pričat ćemo napolju Luka, kod Peje pričat ćemo napolju Mrvica, to će sigurno da napravi haos, Ena i Sandra ili Aneli će sigurno burno da reaguju, rekao je Munja.